procenta. Oj, laž. Ale Uňo, ti si sebe ženio? Jesam jednom. Dva put? To prvi put se ne računa. Tad sam imao 19 godina i to je bila čista budalaština. Kad se neko ženio 19 godina, mogu da razumem, ne znam šta radi. I ja sam se tako rano ženio. Ali drugi put si imao 32? 30. U tim godinama se pametan čovjek razvodi. Pa dobro, ja sam se razveo. Još. Kad je ona pobegla. Čim je zapucalo, čim te policija zvala prvi put na običan informativni razgovor, dama se distancirala. Uzela 100.000 evra, nakit, bunde, stan, kola i razvela se. Dobro, uplašila se. Bila je provincijalka, nažalost. Šta sad? Vrlo lepa, koliko se sećam. I vrlo glupa. Ali ovo je nešto sasvim suprotno. Ružno. Ma kakvi ružno. No, tako je duhovita, šarmantna i vrlo inteligentna. Šta će tebi inteligentna žena? Hoćeš da raspravljaš s njom, a? Pa kad je ona glupa uzela 100.000 evra, kola, kuću, stan, šta možda očekuješ od ove inteligentne, a? Ja ne znam kakvu ženu treba da uzme. Samo majku. Čiju majku? Tvoje djece. Takvu glupost kao što je treća ženitba može da opravda samo dete. E pa vidite, ja se zbog deteta i ženim. I to je glavni razlog. Jesi li ga napravio? Šta? Dete. A ne, ne, nismo još stigli dotle. A dokle ste stigli? Vidite, do sto jedne ruže. Molim? Sad ste u fazi davanja poklona. Kakvih poklona? Skupih. Jesi li joj poklonio kola? Nisam joj poklonio. Nego si joj pozajmio. Da se vozika. Uvek isto. Ovog puta nije isto. Hvala mu nju, sinku. Ja sam rano ostao bez porodice. I žurio sam da napravim svoju. Rano sam se oženio u 19. godini, ali sam se razveo tek u 60. i zeznuo ceo svoj život. Žene su gramzive. Hoće prava, neće obavezu. A te, inteligentne, znaju to i da ostvari. Ova žena me inspiriše. Hoću da je vidim. Ne kumujem naslepno. Dovedi na ručak. Šta je bilo? Izvinite. Daj to, majko, ajde. Mi nađe ovo. Imala je preporuke. Smetena, smotana i stalno mi se leđa. Bio je to gospodin Dimitri Pantić. Sada blok reklama. Ovo je baš pobesnao, a? Traži pare. Od koga traži pare? Od mene. Prvo je zapretio trešenjem gaća. Kaže, ako kažeš sve što zna, ima da mi se tresu gaće. A onda je odmah rekao kako mu trebaju pare, kako skoro nije video neke pare. Drugim rečima, davaj pare ili ću da izigravam Svetog Georgija. Šta je on mogu da čuje od čovjeka? Proveri. Pritisni đubre. Ako treba, čupaj brkove. A ovoj budali, hoću da znam sve podatke. Ko je? Šta je? Čime se bavi? Šta zna? Koliko zna? I koliko traži? Odmah. Smestan. Nekada su se nećkali. Hoće, neće, cile, mile, sve u rukavicama. Bila je to, sine, neka vrsta diplomatije. A sad, pogledaj ovog Svetog Georgije. Otvoreno mi traži pare, i to ne u četiri oka, nego preko sredstava javnog informisanja. U kojim mi to vremenima živimo, s kakvim džukelama. Koliko zna i koliko traži. Tako je.
da vas satrem.